da ja njega pitam, jer vidim da nije rekao sve što misli. Rekao, druže, sumnjate li vi u mene? Vi znate, rekao, da sam ja odležao 2 godine. Ne znam, veli. A na stolu mu ovaka plava fascikla sa kružićima od šoljice kafe. Moj slučaj sigurno. Još ne bi čovjek ni rekao da je on inspektor. Onako uredan, lepo deven, znaš. One iz mog vremena mogla si da prepoznaš sa 5 kilometara. To im je bila taktika. Daj se svi plaše. Čim ga vidiš, znaš ko je. A ovi opet idu u drugu krajnost. Čim ga vidiš, ne znaš ko je. Tako izgleda da ih ima više.